najslađe od najslađeg. Izvolite, pošaljite ovo u Abu Dhabi i nemojte pažljivo da rukujete time. Izvinite. Garfielde, koliko puta moram da ti kažem? Ne možeš da pošalješ Nermila u Abu Dhabi. Pa ne može da stane u fax mašinu. Osim toga, Nermil je tako sladak. Zapravo, Nermil je nešto najslađe na čitavoj planeti. I veoma mi je drago što će ostati kod nas čitav mesec. Žao mi je, Garfielde, suoči se s tim. U stvarnosti ja sam vrhunac slatkoće, a slatki vladaju. Ja moram da budem ovde i gledam ovo, ali ne mogu da shvatim zašto vi gledate kad se on pojavlja u šou. Lekari rade danju i noću da iskorene strašne bolesti. Kad će neko da nađe lek protiv Nermila? Zapravo, Nermil je nešto najslađe na čitavoj planeti. I veoma mi je drago što će ostati kod nas čitav mesec. Nadgledate našeg strašnog neprijatelja, generale. Da, i verujem da ćemo uskoro naći njegovu slabost. Izgleda da mrzi sve što je slatko. Moramo da otkrivo njegovu slabost. Njegova sposobnost da proždere naš narod jedino što nas sprečava da porobimo njegovu planetu. Tajna možda leži u sledećoj rečenici koju su naši špijunski monitori upravo snimili. Zapravo, Nermil je nešto najslađe na čitavoj planeti. Taj Nermil ima kobno dejstvo na naranđastu napast. On je ključ. Pošaljite Spumonija. Tražili ste me, generale. Jesam. Vreme je da programiramo transformaciju koju su naši naučnici osmislili. Uđi u molekularni restabilizator. Ovo će ga pretvoriti u još slađu verziju one vrste Nermil, kako bi uspeo da se uvuče u dom naranđaste napasti. Biće mi čast da odem u ovu misiju, kako bih sakupio više. Informacija koja će omogućiti moje voljenoj planeti Lazani da osvoji zemlju. Završeno. U ovom obliku će otkriti kako da pobedimo naranđastu napast. Mogu da upotrebim molekularni restabilizator da ga pošaljem na zemlju i posle ga vratim nazad, o vođo. Uspešno sam. Nikog ne očekujem. O, jadna mala preslatka maco. Izgledaš napušteno i gladno. Ne brini, nahranit ću te. Jao, kako si samo sladak. Još jedna slatka maca? Zar mi se Nermil nije dovoljno smučio? Znam da ti se ovo ne dopada, Garfielde, ali baš je sladak. Zapravo, slađi je i od Nermila. Šta će nam još jedna odvratno slatka... Slađi od Nermila? Ovo bi moglo da bude, recimo, zanimljivo. Zanimljivo.
Izgledaš prilično samouvereno, Nermile. Zašto ne bih bio? Na kraju krajeva, ja sam najslađa maca na svetu. Upoznaj našeg najnovijeg gosta. Kako ono reče da se zoveš? Spumani. Misliš da je to mače slađe od mene? Nema šanse. Mislim, jeste sladak, ali ja sam slađi. Barem John tako misli. Evo vunenog klupčeta da se naš sladak prijatelj igra njime. To je baš preslatko. Moram da pozovem Liz. Dobar pokušaj, momče. Pokazat ću ti ja šta je slatko. Sa velikim s... Moraš da ga vidiš, Liz. Najslađe mače koje sam ikada video. Nermile, da nisi malo prestar da se tako ponašaš. Ne, ne mogu da ga dovedem, Liz. Mislim da će teta Ivy da dođe u posetu. Teta Ivy? Vidim da se ova rupčaga uopšte nije promenila. I dalje imaš tu debelu mačku i dalje imaš ovog mešanca punog buva. Ne znam ko je ovo, ali i on mi se uopšte ne dopada. A ovaj mališa je... On je presladak i si najslađa, najlepša, najmilija mača na celom svetu, zar ne? Dopada se čak i teta Ivy, a njoj se ništa ne dopada. Pardon, ja sam potpuni stranac. Prolazio sam ovuda i javio mi se čudan osjećaj da se kod vas nalazi najslađa mačka na svetu. I vidim da sam bio u pravu. Jesam li ja to čula da neko pominje najslađu macu na svetu? Ja! Zar vi ne umete da prepoznate ko je sladak? Sklanji se, bivša najslađa maco. Želim da vidim novog šampiona. Ponekad je teško prihvatiti stvarnost. Šta da se radi? Bilo je lepo biti presladak dok je trajalo. Želim da ga nazim Leo. Kako je sladak? On je prosio neodobo. Njega obožam! Izvinite me na tren, obožavaoci. Još da je sladak! Mnogo ga volim! Obožavam ga! Uzvišeni vođo, još nisam našao slabost narančaste napasti i neću. Kako misliš nećeš? Ovi ljudi misle da sam ja presladak. Spomoni, ti si moj najvatreniji ratnik. Da, ali celog života sam želeo da budem sladak. Oni me vole, neću da ih izdam, zbogom. Spomoni, ovo je nečuveno. Ti nisi slatko, mače. Istina. Zapravo izgledam ovako. Ali radije bih izgledao ovako. Ne znam, meni izgledaš slađe kad poprimiš izgled lazanje. Upotrebite molekularni povratni zrak. Odmah ga vratite ovamo. Da, presvetli vođo. Molim te, nemoj da me razotkriš ili pojedeš. Spumoni je uspešno vraćen, o presvetli vođo. U velikoj si nevolji, Spumoni. Mi smo u velikoj nevolji. Naš strašni neprijatelj. Bežite, čudovište je među nama. Mama mia! Čoveče, nikad neću da odem odavde.
Nemoj nas proždrati. Ako pristanem, hoćete li me poslati kući i više nas nećete dirati? Bilo šta, šta god želiš, molim te. Dobro, dogovorili smo se, momče. Živio kralj! Svi su otišli, Garfielde. Ono preslatko mače je nestalo. Imaš li pojma kuda je otišlo? Jok. Je li istina? Stvarno je nestao? Jeste, i očigledno zauvek. To znači da sam ja opet prvi. To, najslađa maca na celom svetu. Svi smo presrećni zbog tebe. Ti nikad nećeš znati kako je to, Garfielde. Kad se svima te opadaš i svi ti se dive... To je najbolji osjećaj u cijelom svemiru. Znam na šta misliš, Nermile. Znam na šta misliš. Ovo će se nastaviti i mi ćemo se osvetiti.